Je vous parle d'un temps qu'il est moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Montmartre, c'est ton là, accroché ses lilas jusqu'au sous nos fenêtres. Et si l'ombre garnie qui nous servait de nuit ne payait pas de mine, c'est là qu'on s'est connu, moi qui criais famine et toi qui posais nu. La bohème, la bohème, ça voulait dire on est heureux. La bohème, la bohème, nous ne mangions qu'un jour sur deux. Dans les cafés voisins, nous étions quelques-uns qui attendions la gloire. Et bien que misère, avec le ventre creux, nous nous cessions d'y croire. Et quand quelques bistrots, contrabord ou pas chaud, nous prenaient une toile, nous récitions des vers groupés autour du poêle. Et n'oublions l'hiver, la bohème. On était jeunes, on était fous. La bohème, la bohème, ça ne veut plus rien dire. Dieu. Imali ste prilike da uživate u njegovom izvođenju, a sada ćemo i porazgovarati o karijeri koju 30-godišnji Nišlija uspešno gradi u Francuskoj. Još jednom da ga predstavim, sa mnom je danas Miloš Unić, glumac, pevač, profesor scenskih umetnosti i vokalne tehnike. Dobrodošao u 150 minuta. Hvala ti, Miro, najlepše na pozivu i na gostoprimstvu. Eto, jeste, ja sam samo jedan deo ove objasnila. Ti si dvostruki pobednik frankofone pesme, tako, takmičenje u pevanju koje svake godine organizuje Francuski institut. Tako je. Prepoznatljiv među niškom publikom, ali i šire, isto po kabarejima, mjuziklima, u Narodnom pozorištu u Nišu. I negde je također rad tvoj na Akademiji scenskih umetnosti u Tuluzu, gde predaješ glumu, kabare i vokalnu tehniku. Kako bi sad ti opisao svoje iskustvo životno? Kada tako kažeš, ima još, nego rekao, ajde da pustim tebe, da pričaš. Eto, šta da ti kažem, mislim, mene je put odveo u tu Francusku. Sve nekako išlo tako prirodno i nekako spontano. I sve to, kad me ljudi pitaju kako se sve to izdešavalo, ja kažem, pa samo sam sledio svoje snove. I zapravo meni je san bio da jednog dana da prvo završim tu glumu i da nakon te glume krenem da se razvijem u tom nekom muzičko-scenskom smislu, pošto sam ja i završio i muzičku školu i sviram violinu i pevanjem sam se bavio nešto malo ranije, ali nikad sada, baš kao sada, da kažem da mi je to sad poziv i da je to razlog zbog čega sam na stalnom angažmanu u najvećem kabareu u Francuskoj. I jednostavno za tebe pevanje samo kao tako nikad nije bila opcija. Pa uvek je nekako to išlo zajedno, s obzirom da muzika i pozorište i gluma ne mogu da se razdvoje baš tako. Mislim da je zapravo samo bilo u jednom trenutku pitanje šta ćeš pre i šta više voliš. A to pitanje je inače toliko teško, jer ja kad pevam, najviše volim da pevam, kada glumim, najviše volim da glumim. I kad se to sve uklopi, dobijamo fantastičan, svi koji su imali prilike da vide isto musical ili kabare, show, znaju koja je to, ali kažem, spoj, čitava paleta ove kapaciteta, baždarenosti osobine i tako dalje. Ti takođe i režiraš u Tuluzu. I kako, recimo, ti lično donosiš taj neki moderni pečat ovom žanru? Pa, iskreno da vam kažem, ja kada sam krenuo da režiram kabare u Tuluzu, bilo je pitanje, ja znam šta je kabare u svoj formi i nagledao sam ga u Francuskoj, pošto je to donekli francuska tvorevina.
ali sam nekako se usudio da malo izmenim te neke kliše vezane za kabare i taj redosled, kako se scene inače nižu u kabarejima i jednostavno pustio, ja sam neko ko je glumac, pa samim tim i kad sam reditelj obožavam glumce, nisam tip reditelja koji se ograđuje od glume svojih glumaca, tako da sam nekako dopustio glumcima da se oni razmaštaju, da se oni razigraju. I jednostavno, eto, mislim da je to nekako se sve nekako sklopilo i imam svaki put, jako svesno biram maštovite glumce, glumce koji se usuđuju da doprinesu nešto, da daju svoj neki lični pečat i zato mislim da je moderni, zato što i naravno odstupamo od klišeja. Ne usuđujemo se također da moderni, čitav ovaj, pod znacima navoda, vibe unesemo u kabare. Da, kad kažeš vibe, mislim, ali tu je sve, i vokalne sposobnosti, i ti ove vizuelni efekti, scenski nastup kao takav i ovi kostimi. Zato sam opet rekla čitav jedan opus svih ti baš je... Umetnost. Jednostavno, kabare je kao i musicali. Ali pregršt, prosto pregršt opcija za kreativnost. Da, pa to je ono što je potrebno. I recimo, šta te je inspirisalo da osnuješ, ti si osnovaju grupu po nazivom, sad ne znam, ispreme Duo Ame? Tako je, Duo Ame ili ti u prevodu Duo Duša sa francuskog, kad bi se prevao, to znači. Pa eto, nekako sada sve tamo što sam ja sada naučio, pošto sam se školovao u Francuskoj i završio master, sve to što sam tamo naučio sam želao nekako da donesem na ove prostore. A saradnja na kulturološkom nivou između Srbije i Francuske je raznolika i to je... Ja sam zaljubljenik u francusku muziku i zajedno sa mojim pijanistkinjom koja me malo čas pratila, Katarina Ranković, Lady K, koja je moj prijatelj i neko ko je vrstan pijanista i beogradska publika je sigurno poznaje. Eto, uspeli smo da napravimo nešto što je publika oberučki primila i mi smo toliko srećni zato što smo spojili klasičnu francusku šansonu sa modernim pristupom, odnosno sa modernom pop muzikom takođe, a na sve to smo uobličili... Ili isto francuska ta pop muzika ili... Tako je, to je i cilj. Znači, francuska šansona, francuska pop muzika sa poezijom Žaka Prevera. A Žak Prever je najprevođenija, mislim, francuski autor u Srbiji, tako da mislim da svi znaju i sećaju se i Barbare i mnogi... Šta imamo prilike sada vidimo ovo? Pa ovo smo sada u mom, jel te, kabareu u Bordeauxu, tamo gde ja radim. Ovo je najveći kabare u Francuskoj, jedan od najprestižnijih. I ovo smo sada pravili jedan mali videomaterijal za uoči praznika. Tako da vidite moje kolege plesače, vidite čitavu produkciju koji je iza ovoga, to je taj naš stage. Inače, ovo je najveća sala kabaretska u Francuskoj koja prima 1200 ljudi. I zaista je, mislim, meni mnogo drago da i retko se iskreno da vam kažem dešava da se Francuzi odluče da nekome ko nije Francuz dopuste da bude na poziciji lead singera. I sad recimo, koliko je važna ta uigranost kad je u pitanju koreografija i koliko ti se repertoar menja, na koliko često to radiš? Pa, živa je stvar. To je živa umetnost i sve mora da bude kao jedan mašinerija, jedan sat. Svaki šraf mora da odradi svoj posao da bi to sve ovako izgledalo. Probe, mnogo rada. Čak i to su sve moje kolege su vrhunski profesionalci i znalci koji već godinama plene po svim kabarejima u Francuskoj i sada smo svi ovde i nekako to kada krene ta proba u 9 ujutru, to se završi nekad i ostanemo... Ali radi se sa uživanjem i onda energija ne izostaje. I ono što je jako bitno za moj kabare je da je mnogo mladih ljudi tu i onda se mi nekako svi razumemo i tu energiju koju smo svi mi novi doneli, pošto sam ja na angažmanu tek evo mi je, on mi je sa 4. mesec. Znači, ja imam utisak da smo mi mladi tako doneli tu neku energiju što mislim da bi svuda trebalo da se daša. Napravi se jedan, što bi se rekao, jedan inspirativni talas. I ovaj Duo Ame si doveo u Srbiju i također već imali turnije. Kakav je bio odziv publike? Ja sam bio šokiran u jednom trenutku, iskreno da ti kažem, jer nisam očekivao. U Beogradu je bila premijera. Potpuno neka ljubav od energije. To je takva jedna razmena bila, to je takva jedna intima bila. A to je Zenok? Umetnika najvažnije. I pored svega ovo što smo se do sad nabrojali, takođe pripremaš i autorsku pesmu. Pa, autorska pesma je već izašla. Ona je već izašla i to 2019. godine i ona je sada
nekako ovo će biti bukvalno premijera u vašoj emisiji. Što se, ja nikada nisam pevao uživo. Mm-hmm. Ona je izašla na svim platformama, pogotovo na YouTube-u, ali će prvi put biti izvedena uživo i jako mi je, želim da vam se zahvalim na ovoj prilici zato što mi ova pesma jako, jako znači jer je nastala u trenutku kada sam ja izgubio jednu jako meni blisku i dragu osobu i svaki put kada je čujem ili interpretiram, ja imam utisak da se ništa nije promenilo zapravo. Prelepo. Kako se zove? Zove se When You're Gone, na engleskom je i govori upravo o tom trenutku kada jednostavno ta osoba koju vi volite više nije prisutna, nije više sa vama. I vidi se koliko emocije izgovaraš. Pa, znači mi jako. Što ide upravo u tome šta je zapravo razlog kako je nastala pesma i slušamo je u nastavku. Tebi želim puno uspeha. Hvala vam. U tvom daljem radu i hvala ti što si bio gost 150 minuta. Ali gledat ćemo i tvoj nastup upravo te pesme i pijanistkinje Katarine Ranković. Hvala vam najlepše, sa zadovoljstvom. When you're gone, I keep singing on my own. When you're gone, there's so much that I'm praying for. But I know that you will do your stuff. But these days were just a time. Go on. Let me finish off my song. When you're gone, this clown loses all the jokes. When you're gone, a bad dream comes, but it never goes. But there is something in my chest that beats so goddamn fast. And go on. Let me finish off my song. And I know there's no more us. And I dreaming too. Where to run, where to hide? Can I just be a man? Yeah. When you're gone, this clown loses all the jokes. When you're gone, a bad dream comes, but it never goes. But I know that you will do your stuff. But these days were just so tough, and it's so cold. Hope these notes won't leave me all alone.